ga je na tvoju dušu. Imaš koga sa sreću da miluješ, koga da prozboriš. Ete, došlo tvoja krv od sestru koji tvoje da je. Ja i ti, obe jalovice. Ne mogamo da imamo našu stranu ruke, nego tuđi će drugom usput. Mi se popotikamo jedna na jednu, drugi na drugu stranu. Na četiri strane sveta. Gospod ne raščerečija, kako da ne smo od istu majku i od istoga tatka. Kako da ne smo isti krv. Poslova kura Bogu koji znaje da mi spremo jedna za drugu. Da li će više da se sretnemo za naš vek? Zašto? Po koji put čovjek ne boravi ovom brzu rasiju u zdravu Srbiji. Brzo si. Gledam te, Morikačo, i oko ti se raduje što je dete od tebe. A što svoga ću ja, jedna postelja, jedno leglo. Jedna duša će, nema. Jedna logika bez drugu neće. Jedna usta, tako da sam jedna. Jedna duša, jedno leglo greje. To si mi govorka kuća ko bez ljudi. Oganj bez drvo, gorili. Gde voda mokri, tu i slonce od duši. Jadna moja majka, u dazvoli smejačim da mi se spomene. Kamo li na voda gdje kuću da dovede. Ja osjećam da sam kiprčana moje sestre. Najubavo ja da go vučem. Najubavo ti pelo ja da go bujem. Kako ljubava sam i ja da go prva vržem na glavu. Kako su stan, ja da go plaćem. Kako ljubav momak, ja prvo da stanem s njega. Dete moje, ne valja pred Boga u sve prdati. Sve prva, sve vreme, sve posledi. Sestre su mi samo kao se neki dan sam da prknjavo od mojo besero. One će biti naše majke, domaćice. One sve kad gleda visoko i sa otvoreni oči sve vide. Svako od njih je sa ruku šedro povela. I moje drugačke, joj neće se htiti sa šedro što je Bog daja. Neka od njih se krvači vidle, sa crvenu kitku na glavi, kitku u ruke oroče da igra u dvor. A što svoga ću ja. Pričala mi moja baba Totka. Niko si mi kroz beše devojčište. Čerko, ne strkljaj toliko. Ne valja u Bogu, treba da si prva. Ne gledaj, čerko, toliko visoko, nisko će padneš. Vika si i ovoj. Trga Bog je si ujerov. Brljiva kućka zleti kućiti kući. Ne si puj vodu u šupljo kanače. U guste koprive ne gazi s goli kratki. Golem je svet i Gospod ne može nas istu sreću da daruje. Koju sreću sama ti budeš. Ženska glava ne je samo doživljanje, ti zamišljenje je. Kako si vidna. Moja baba Totka, kako da u kaleriku gledala, kako ona da mi odbrojila sudbinu, da mi desno noji sve pucala. Vikaš mi još,
s koje da ga pokrivaš, da ti slitne pamet. Gotovo je sve. Gde mutna voda prođe, onaj trago stavlja. Gde se muška ruka ogrebuje, tu i golema rana ostaje. I da letim visoko, ne mogu. Sa svem sam vatisala, rečem, samo ti vidim da mrtva duša posvetne da radi. I to sam ti ja vidnala. Srce vidim, kad je porto svjetlo sa otkrivu besni sve dok se ne ispada. Žensko smete, razuje se na mladom, no babinju. Ono trebalo i sad da se sluši. Da sam slušala onoj priču što ukazuješ onaj te da bogatim. Tikaš mi na mene. Dete, žena ti je kao vrba. Plače i kad se ne plače. Ona pri svakoga nemi za plakanje. Žena treba da poturi glavu, da savije grbinko, hoće domaćica da si vidne. A ja za to i ne ajde. Nego sam mislila dok je noge na zemlju gazili, oči sve gledao. Ceo svet je moj. Sve do novog, sam život dijačku vadi. Sve što proživiš u mlade godine, stare. Dok vidim da pravda i milost drži čoveka tako koren čulo. Makadaro, baš mi je drago što sam večeras u svom društvu. Imao sam neku prazninu u duši, a vredilo je slušati. Imam nešto od toga poučnog kao i ovo. Žena ti je kao i vrba. Plače i kada joj se ne plače. Kad mu se ne plače, dete. Kad mu